Krsko je odlučio da me izazove. Znači, vjerujte mi, braćo moja, ovaj video ima da bude prebrutalan, tako da lajkujte klip, znači sad i odmah. Idemo na ovom klipu, koliko lajkova Krskadine, brate moj? 11.950. Tako je, uglavnom, braćo moja, znači danas igramo motori protiv raketa. Znači, ovo je da bude jako, jako zanimljivo. Gdje si Krskadine? Pa mali! Pa mali ti već krenuo, alo, uj jebote, uštipak, šta je to? Odivamo mali, opa. Šta je to, nemoj ti ubit sam sebe, Roki, ej. Ne. Jess. Ne, nisam nigde, jest upo, ja. Ne, molim, ustaj. Ne vidite. Ne, peši. A, dobro je. Oj, vidi ga govno, znači pao tamo u grmlju, ne vezi, Roki. Tri puta Šone, ljudi moji. Ništa s neskraj. Nemojte se vi ništa brinuti, ali Šone pojma nema ovdje igra, tako da sam ja ovdje siguran pobednik. Lajkujte video. Bravo. Ojte! Ojte! Ej, pa gdje to ode? Pa gdje to ode? Ne, to da te uplaši malo. Ojte! To je malo da te uplaši. Pa da. Šone? Da, reci, brate moj. Sad nemaš ono za praćen, jel? Pa nemam, brate moj, ništa se ne skraj. Za me ne možeš ni ubiti, ljudi moji. Pa sad ćeš da vidiš. Prećme ga trku, znači... Nije trku, nego last team standing, brate moj, znači... Pa što? Znači ti, aha. Ode, bam! Jel moguće ovu, halo? Oj, ovo je bilo zadlako. Dobro je, polako. Skoncentriš se, Krskadine. Ajde, brate moj. Ovdje sam se čak i uplašio. Ovdje sam se malo čak i Vjerujem, burazer. Odi, vamo, sad si gotov. Gledaj, sa taktike uštipak tvoje. Tvoja taktika protiv tebe. Ne, molim te, dobro je, živ sam, umro nisam. Dobro. To je to, ode ti. Pa Krsko, ne mirš se. Pa pojma, pa ne miči se, majmune jedan, pa sad ćeš da vidiš. Čekaj, evo neću micat, evo stojim. Aj, nemoj smicat. Evo stojim. Dobro. Evo, sam stao. Jesi, boga mi je stao, ljudi. Dobro. Pa šta je ovu Krsko? Uj, da bog da se usro, ljudi moji, ne vezi. Ovo je prva za zagrijavanje runda. Vrijeme je za rundu broj 3. Nije 3 bola, nego 2, šta pričam. Jaš, one međede jedan. Runda 2, u ovoj rundi ako ne pobjedim sad neću nikad. Ljudi moji, vjerujte mi, znači ovo će da bude jedna od najjačih rundi. Zašto? Zato što ću bukvalno odmah da ga ubijem. Pa majmune, pa halu. Onju, jedan slonasti nosoragasti. Kako je čudo što si ti mene ubio, bola. Što? Pa ti imaš ove stiki i bombice, pa ja mogu tako ljudno. Opa, malo u prvom licu, nećemo, hoćemo. Odi vamo, odi vamo. Bravo, majmune. Odi vamo. Ne, ništa, to... Jel bilo blizu, a? Veš, metar i po je bilo. Ja, opa. Gdje malo pravo. Oću, brate moj. Oću, ti mene sad ne vidiš, jel tako? Vidim te. Vidiš me, dobro, ne vezi, idimo sad malo taktika. Ova, opa, jao. Krsko, raketa mi ispod nogu, tačnije ispod točku ova prolazi, brate moj. Nemoj zajba. Opa. Okej, ne, to mi se ne... Ne! Pa će ja baci, evo te uštipak, joj ljudi moji, nisam nikako uigran, ali nema vezi, sad ćemo, moram ja da se mičim, bol, ne smijem zajebavati. Halo, dobro je, sam polako. I si vidio kako je zeznuto, a kako te je Krsko masterski ubio? Jes zeznuto, priznajem da je zeznuto, opa, pojma ti nemaš, šta ću da uradi. Ne. Jao, Krsko. Jao, sekunda. Znaš šta me interesuje, brate moj, kako si ti malo prije meni zamal sletio gor, ovo kad me nije ubilo, znači neće me ništa ubiti, vjerujem. Sletio sam, hoće ti kažem ili... Pa reci mi, brate moj. Pa to samo masteri mogu. Masteri mogu, aha. Samo masteri mogu, oj, ne. Uj, to je to, ljudi. Jedan, Krskadine. Pa što nisi gledao, u šta si gledao, u luster si gledao, ne kontam, šta ti je majmune? Runda broj 3 i u ovoj rundi će da bude 2-1, za koga? Pa logično za mene, a vi dole u komentarima sad napišite za koga navijate, da li za mene ili za ovog majmuna, logično za mene, braćo moje, nemojte zezat sa mnom ni sekunde, ajmo sad, ajmo Krskadine, halo? Gdješ radim vamo da te ubije malo. Opa, ode ti, opa pa. Ništa to, nema ni blizu. Jao, pa mislio sam da ćeš ovamo. Doći vamo. Ne. Dobar, bravo mali. Bravo mali. Sam bombu aktivirao. Opa, paz Krsko, edo, direkt raketa u tebe. Opa, pa gdje ode gore? Krsko, šta ti je, ti s meni počeo da laguješ izgleda. Što ne? Nisam bro, nemoj me zezati. Šta je? Si vidio što sam poleteo bukvalno 300 metara? Pa vidio sam.
Pa vidio sam da se nešto, jo ljudi moji, ovaj neki improvization ne radi, ajde hrskadne brate, krin, krin, nemoj se zajeba, opa. E, Šone, ništa to, Šone, Šone, da, da, da brat. Šone, si spreman? Ja sam brate moj. Dej vamo samo nešto da ti pokažem, ja. Ija! E, jebem te život. Šta je bilo? Runda broj 4, znači trenutni rezultat 2-1, ali za Krskadina. Ukoliko me sad Krško dobiješ, to će da znači 3-1 i ti si pobjedio, znači logično, logično. Jel tako, brate moj, tako? Epa, ja ti sad obećajem da neće da bude tako. Zašto? Zato što? Zato, razumiješ? Znači, nemoj, nemoj se zezat sa mnom, ajmo, opa, propni ga, Roki. Propni ga, ma neće tebi, Roki, niko govorit, opa, moram da pazim na raketa. E, malo prije, da ti budim iskren, burac, ja sam se prdo. Ja sam se... Šta se sprdao konje? Oći ću se! Ja kad ne ubi sam sebe raketom! Mislim ovom bo... Uj, jao! Oj, usruo sam se, burac! Usruo sam... Bježi, bježi, bježi! Da nije malo volan pomako, bilo bi sva... Šone! Pa bilo bi zeznuto, da? Kad se budeš vraćao, gdje udari s ove strane ovo žuto, ako me razumeš? Koji je žuto sad? Da vidiš šta će biti. Jao, koje strane? Ove, kad se budeš vraćao tamo. Sve ću ti ja objavati. Opa! Oća! Eća se, ajde! Šta to radiš, alo? K'o je pobjedio, molim te! E, molim te, reći sam da! Ne, ja ubio sam ja tebe! To da nije to, vola meč loser! Da bog da se usru! A ti si mi se samo odjednom stvorio! Pa ja ne mogu da... Kako sam se ja od tebi odjednom stvorio, ne kontaj mi, o ljudi moji, jeste vidli... Dobij me šupak, ba! Dobij me, braćo moja! Ja, ljudi moji, kako izgubi ja, pa ne mogu da vjerujem! Znači, vidli ste, ovo je klasična sreća, ništa drugo, jel se slažiš krtko sa mnom, aj priznaj! Logično da se ne slažem sa tobom, ja sam masterski uradio, ti pojma nemaš. Stani ba, stani! Pišite u komentar šta mislite, ko bolje igra ove detranove, ja ili Šone? Pa logično ja, brate moj, ali stani, ja sam opucao, međutim, ti iz nekog razloga nisi htio da umriješ, ali nema veze. Ljudi moji, mi ćemo sad ovdje da stanimo, vi ukoliko ste uživali, ostavite like, posjetite brate Krskadina i to je to. Veliki, veliki pozdrav Šone, da vidimo se i čujemo uskoro. Boj! Ej, da, ako se pitate šta je ovo, e pa to će da bude najvjerovatnije jedan od sljedećih videa.